koji iš sad uzeti, imaš listi? Nemam slike, nemam, ne sam samo jedan. Ova ne spada. Golema, golema, golema čovječe. Uuu, dobar komad. Sehr schöne Forelle. Yes. Drž, drž. Ne drž, samo ga rupom pače. Ovdje, uzači. Ma naša domaća. Sve je šuna. U, nosim, a? Ako ovo snimat, znaš šta će raditi. Dino! Čes! Daj se. Ida, liče na ime. Ida. Dobar teren je. Dobar teren. Gledamo na strane, dobro. A. Zek. Tu nas. Tu nas ispoj izme zek. Aaaa.